Zadovoljstvo mi je da pozdravim pre svega naše drage prvake, njihove roditelje, predstavnika gradske uprave, pomoćnicu gradonačelnika za obrazovanje i poštovane koleginice i kolege. Šta reći ovog dana, ovog 1. septembra, kao što svi vidite, pred nama je nova rekonstruisana škola 8. septembar, nije u potpunosti, ali bit će tu negde do polovine oktobra. Danas i sledećih dana će vaši učenici boraviti u novim učionicama, sa novim osvetljenjem i sa svim uslovima koji su neophodni i jako dobri za njihovo učenje i rad. Volela bih i želim da budućim prvacima boravak u školi 8. septembar bude pre svega bezbrižan, bezbedan, siguran, da se u školi osjećaju lepo, da uče i rade u skladu sa svojim sposobnostima koje imaju, da ih roditelji podržavaju u svemu i da pre svega budu srećni. Mislim da je sreća i bezbednost naše dece nešto najvažnije. Mi smo ove godine upisali 116 učenika u matičnoj školi i oni su raspoređeni u 4 odeljenja. O vašoj deci će brinuti 4 iskusne učiteljice koje su jako profesionalne i odgovorne u svom radu i vaši učenici će se osjećati ovde jako dobro i ostvarit će sve svoje potencijale koje imaju. Ja ne bih više da dužim, a sada bih dala reč Milici Golubović, predstavniku gradske uprave, da vam se obrati.